S druge strane, nisam imala nepristojne ponude od muškaraca, zato što je opet tu bio Srđan kao Kerber pred vratima, tako da hoću da kažem, to je stvarno bio samo ono posao. Samo idi ovde da pevaš, idi ovde da se pojaviš na televiziji, uradi album. Znači, to je jednostavno, to uopšte, ja da sam u tom periodu izlazila, ko zna šta bi se dešavalo. Ali ja nisam imala kad da izađem. Ja sam ceo svoj, znači ja sam srednju školu negde od drugog, trećeg srednje izlazila, kao ja sam obožavala da izlazim. Ja nisam sad imala neki, ne znam kakav izlazak, morala sam budem kući, sećam se u dva, ali ja sam imala bogat društveni život neposredno do ulaska u Moby Dick i gomilu tih nekih zanimljivih likova oko mene i ja i moje drugarice koje smo onako kao osvajačice grada kretale uveče izlazak i to stopom iz bloka jer nije bilo, niti smo imale pare za taksi, niti je bilo prevoza, niti nam se čeka autobus. Tako da tu je bilo stvarno raznih dogodovština. I onda kako se desio Moby Dick? Gotovo, ja sam bukvalno kao upala u neki, ko da sam ušla ono u kuću velikog brata, ću kažem, više nisam izašla iz tog, nisam imala kada izađem. Tako da na neki način sam bila zaštićena od svega onog što nosi taj period izlazaka i svega, i kažem, ja sam tad bila kao dosta eksponirana medijski, ko zna kakvih bih ja predloge dobila da sam negdje išla sama. A s druge strane, najveća opasnost su upravo bili ti neki opasni momci koji su nas angažovali da pevamo. I tu je bilo nekih bliskih susreta gde, recimo, jedna onako dosta problematična osoba koja je imala u to vreme i veliku, veliku moć, sećam se da smo pevali kod njega drugi ili treći put i da mi tako kaže, toliko me Srđan nervira, da mi ti nisi toliko gotivna već. I kreće onako neku priču. Ja bukvalno sećam se da mi to toliko bilo neprijatno. Nisam to nikad ni prenela Srđanu, ali retko kad se dešavalo da meni neko, uvek su imali dovoljno poštovanja prema njemu, da pričaju sa njim. A ja sam tu nekako bila po strani. E, ovaj koji je bio najopasniji od svih je baš onako imao neki fokus na mene i moram da priznam, njega sam se nenormalno plašila i baš sam razmišljala kako bih se ja sad tu nešto odbranila, ali sva sreća, tu me spasio moj otac, zato što je on bio hirurg i ta osoba je imala neki pojačan respekt prema meni zato što je njega nešto moj tata spasio, to jest imao je neku tu presudnu ulogu kad je on imao neki problem, neku povredu i onda mislim da me bukvalno to spasilo. I bilo je tako nekih situacija kada su me tako roditelji spašavali prosto sam zahvaljujući njima imala neki veći respekt nego što bih imala da je neka druga situacija.